pod udari, imao je dve na P i sad fali još jedna na M. Ostaje samo Monika, ja kažem šta P, M, P, M, M, M. Te sam posle skapirao dve na P, i pile jedna na P, pa druga na P, pa jedna na M. Maja, sada M, Monika kao. Aludira on kao da bi trebao sad s njom da bude... Čorba, da te čujemo. Pa ja sam srećan sa Monikom, mnogo mi je lepo, mislim. Mi vidimo da ti prijaš Moniki. Ne znam šta da čuješ, Milane. Družim se s Monikom već 4 meseca od početka, se družimo zajedno, kontamo se, krademo zajedno, jedemo zajedno. Od karantina to traje. Da. Evo, krenuli smo i da treniramo, želimo da dovedemo liniju. To je jedina prava ljuda. Do savršenstva i to je to. Monika, se sviđa Čorba? Ali iskreno onako, kao muškarac. Ja sviđam. Jel ima kvalitete? Ko je sigura? Sad ozbiljno si. Jedina prava ljubav. Joj, nemojte me s tom temom. S kojom temom i tebe možeš? Što si došao u zadrugu? Što malo? Što si ti tražao da dođeš u zadrugu? Da bi što prije. Da jedu? Da. Da. Da se najde mi dalje. Nemoj me ovu temu, nemoj me ovu temu. Pa nemoj Monika me iznerviš da krenemo. Da se bavimo samo tvojim privatnim temama. Pa slobodno. Pa ti znaš da tebi neće biti dobro. Pa meni će biti odlično. Zato što možeš samo da lažete. Mi ne možemo, mi sve crno na belo. Moje porodice je savršeno i meni je savršeno. Moj, ne interesira me. Pa mi možete samo da lažete. Ako te pitam, ne možeš sa mnom da razgovaraš, nemoj mene ove teme. Ja sam taj dan kad ćete se vi pozabaviti sa mnom, eto. Pa bave se ko treba da se bavi. Pa lažima, lažima. Čorba, jesi primetio da se nabacuje? Ne. Pa u čemu je onda priča ovde? Pa ne znam, ti Milani sam znaš da ovde kogod da se druži, odmah se nešto povezuje, da tu ima nešto, da se tu rađa nešto, da postoji potencijalna ljubav, ali stvarno s Monikom seksta družim, dobri smo drugari, ona mi je i najbolja drugarica ovde i ono, delimo sve zajedno. Kristijane, oni kažu da su najbolji drugari samo. Mi smo ispavali zajedno, Milani, kako to nisi vidio? Pa dobro, oni imaju to. Monika je interesanta, samo kad je spatala na ovo seksu. Sama nikad nije legla u krene, šu, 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 baš sam joj to danas rekao. Srećem pa vam, za dugo neću onda više biti interesantna. Ona, zaduga jeste, ti ne. Ona, ja, ovaj, ja govorim o sebi. Ona je mnogo bolja s njim, priča i o... Priča ona kući bez dina. Matoro i poverila joj se... Ali julu. Pa i ne treba mi. Poverila mu se i za Brmnaru i za sve drugo. On je sve drugo znao. Razumiješ? Toga demantiraj, to je što se nisam povedala. Jeste se povedala, ja sam povedala. Monika i Matoro su zajedno došli sa čokoladicama da me počastu. I šta ti je rekla, šta je radila? Ništa mi nisu rekao. Kako, Matora, šta je rekao, šta je tebi Čorba rekao? Kristijan je danas rekao da si mu ti rekao da ti se poverila. Znači, Čorba postoji lažo. Ja kad vidim da ovako tebi... Kristijan je rekao da si ti izgovorio to da su oni imale seks da ti Sora poverila. Ma Marko, odmah! Marko, odmah tu nešto! Pa sebe, ne kanalite Moniku, vi kanalite sebe. Jel laže Kristijan? O, pa ne znam, daj Bože da budem u najdubljem kanalu samo da ne vidim ništa oko sebe. Jel ali ja znam to što su oni uradili i pre nego što će oni da urade. Ja znam da će se desiti, razumeš? U tome, toliko sam ja ona... E, zato su njima moje priče lovačke. Jel oni me kapiraju... Ne, bre, Đedoviću, ne seri života ti! I ti sam znaš, kad ja i ti pričamo da ja zaboravim! Ako mi se poverila, ako sam rekao... Znači, zaboravio si da si rekao Kristijanu za seks. A možda sam rekao, ali sam zaboravio, ne znam. Matore, sam ja provalio... Ja sam ti rekao, Čorba je odmah znao, dečko, odmah, Milane, bre! Čorba i Mara su bili tu! Gledam raspored. Ne sećam se, Milane, što ne bi rekao, mure me kura. Ona mi prva, pazi, ona dolazi kod mene i pita me za vas za obijanje. Pa da, mi smo sigurni, gledaj, oni su zajedno došli kod mene, čim se to desilo. E sad šta mi je rekao, šta sam ja prenesen, ne sećam životu, što ne bi rekao. Pa mi kad je nešto lepo, ne kažem. Ne kažem, budalo nikoga, boli me kura. Ne, oni su dozvolili da to uradite. Pa što pravi od tebe, budalo? Pa ni mene razvojite. Pokušavaj, pokušavaj. Voleo bih da se Monika stidi mene. Voleo bih. Šta sa imam stidit koga ovdje? Ako se ona stidi, ako ona kaže nemojte reći Kristijan, ona. Ne, nego zbog njenog honorara da ga ne izgubi, zbog toga što je obila kućicu, zbog toga... Kristijan, pa nije Kristijan veliki šef. Ma nije zbog toga! Pa nije moja zadruga. Pa nije, nego nisam htjela da potencijera tu priču da ne bi... Pa što da ne kaže Kristijanu? Ma zbog nje, Bože, boli me briga da li ti, Pero, Džika, kod god... Ja sam uveče znao
Ujutru sam vam udario, sam rekao Kristijan. Ali ne intrigira me. Sigurno nisam izmislio, sigurno nisam izmislio. Sigurno nisam izmislio. Ona mi se toga radivala tehnika. Pa nisam, zašto lažeš? Nije istina, Milane. Nije istina, nisam se povjerila, nikada. Nikada. Što je rekao Kristijan da se povjerila? A šta da se povjerim kad nije? Ali ja nisam, ja sam, Kristijan je odmah došao i rekao mi. Samo vi pitajte. Ja nisam druknula, da smo se dogovorili da čutimo i to je to. Rekao je možda, je rekao Kristijan. Znači da imao šta da kaže, čim je bilo da rekao. Vi možete moći seksualno glasno pričati do jula što se mene tiče. Ja ću da sjediti i nekako se nervira što sam s Milanom. Milane, kad je bilo ono s kućicom, ja sam znao od početka šta se dešava. Možda, možda. Kaže da je mrak, sad da je napolju danka, znam da je noć. Ali ovaj, ja sam ispoštovao mnogo puta, ali kad sam pokušao da joj pomognem da to prebrodi, ona je počela... Šta je dobro, Monika, majke ti rođu, u tvom životu, gde ste tukli, jebali drugari i ostalo, ajde nemoj meni da pričaš, znam ja vrlo dobro šta se u tvom životu dešavalo. Ja znam. To ti moraš da tvrdiš. Stari, ispričao mini kompleta tvoj život, samo da znaš. Pa ja znam. Ko te je šta radio, čime se bavio. Ja imam drugare u Hrvatskoj koji su mi koliko si da učera da... Meni šta je rekao car za nju, ona meni treba s njim da sednu životu. I pričaš kako ti je divan, pričaš kako ti je divan život, jebali te i tukli. Pa to ti možeš samo tvrditi. Ti ne znaš ništa o meni. Pa znam! A ja znam da vas baš to boli. Što ne znate ništa. Šta me boli što nisu jebali tukli mene? Šta možda me boli? A nikad u životu me neće to dotaći jer mi je predobro u životu. Ma da, zato si plakala i strepila. Da se ne izgovori to kako su vukli tukli jebali. Pa to ti tvrdiš. Pa ja znam da su ti to radili, zato si plakala po ćošku i mi pričala, nema to tome da priča. To ti samo možeš da tvrdiš. Pa znam. To je tvoje mišljenje. Pa slobodno ti tvrdi i dalje možeš tvrditi. Tako je. Moj život, savršen jebute i tuku. Ajde, nemoj zajebavati, Monika. Pa to je neistina. Ma ne, ne važi, zato si pričala da čutimo i da im sakrivala si plakala po ćošku. To je neistina. Nije neistina. Rekla si nemoj to, molim te. Onda bi me vidno pogodilo. Vidno pogodilo. Pa je, mene to ne pogađa. Pogađalo te kad si molila da se čuti o tome. Ma koga sam molila? Tad te pogađalo. Koga sam molila? Mina, možeš ti da ustaviš?